balone che sono lì. Nemojte pucati balone. Što? Pa, moramo da pozivamo jedan za drugi kako pare za ja sam prva kupa ovde. Mi smo četvrti, ovde smo drugi, a prvi, a dole smo četvrti. Moram pedikiri da sve ne radim. I meni treba 200. Bora! Moram nađu. Meni samo. Šta si ljusa? Vane, Ivana, idu po sve. Šta je? Mm. Što ne gledaš ti tako slatko? Što ne gledaš ti tako slatko? Što volim najviše? Koliko najviše? Previše. Ajde. Neće, neće. Uhanjim se, ne znam borade. Ne znam borade. Sama će biti ono kide ko će da me uđeti. Zabole me, hoćeš da mi ti meni pretiš? Ovo nalazi mi se potresla. Zipa. Šta jesti? Mađi mi papuče. Ko znam gde su ti. Ajde, idem. Aj, hodi sa mnom do garderobera. Idi ti nazad. Ne spavaj. Ne spavaj. Ajde. Ne vodi! Ja! Ja si debela u pičku, da. Ejde. Čekaj, idem ja došao. Šutnuli ste me! Osudit će vas narod! Ja ti gazi! Ima! Šutnuli ste! Ne, čupat ćeš moj nuk. A šta sam ja ovde? Đubretarka? Sobačistarica? Sobačistarica. Osudit će me narod, gurnula sam. E, ništa, samo ću. A da mi dodaš ovo.